tebi prvi obuku ili obuku, da ja sad kažem da to neko kupi. Reklamiram ja kineske patike i ne znam šta u pičku. Ono za beljenje zuba, fali mi 8 u pičku, mato. Bog. Pa jest, jebote. Neko ih je naložio, bit ćete popularni, na Instagram ćete zarađivati. Da. Oće, oće, koji ovih da smo drugi zarađuju. Mogu još jedno, brate, da izvete. Koga? Parče. A čuj, možeš li jedno? Pa nema i za luksa. Pa ne, ono ne ide do pet. Nemo daj pljuge, brate, do pet. Nima. Onda jede. Od čega se gori čovek? On ne jede tebe. Ma jede. Ništa, daj ti nisu, ti sanđelo nisu obruku normalno, znaš. Nas trojica smo uništili život, mi smo obeleženi za čitav život. Da. Tri debila. Da. Tri debila. Ova dvojica razveli su realitiju, ja napravio šta sam napravio u zadruzi 20. Tri debila uništili sebi život. Kao i ovi sada, di im kažeš nemojte to, oni kao oći. Slušajte nas. Slušajte mene i Janjuša. Ja da savjetujem nekom na dole. Mi smo živote uništili. Stare, to ni me napuša kurca. Pritom, brate, imam karijerčinu, jebate. Ne jebu, gledaju me kao, piše ovako. Gledaju te kod je bila, zato što nisi dozvolio, što si dozvolio to sebi, kao što smo mi dozvolili. Uzmi sve to. Ne, ima. Si duže dozvolio sebi svojim ponašanjem. Znam, brate. Iako su ti zigurili, nemoj me, čovječe, šta radiš od sebe, ne, ti ne možeš da se kontroliš. Pa duže, kako se ja kontroliš? Kako se ja još kontroliš u ovoj sezoni? Sve može, Miki. Sve čovjek može, pritom ti nisi mlad, dečko. Pritom ja i Janjuš znamo što moram, ja nemam više zajebancije. Ja nemam kredita više da se zajebavam u životu. Duže, postoji u životu. Nema više što. I ovako će imat problem kad dete poraste da objasni detetu za neke svoje postupke i stvari iz realitija. Moraju da kažu da je to bila gluma, da je to film. Da je to namešteno. Šta da kažem ja detetu? Razumeš? To nasmijem, to. Da te fake svađe, dizanje tenzija, luda, aaa, ubu. To tek što mi ide na kurac, razumeš? To je čomi. Ma nije samo čomi, ajde, on najmanji problem, svi to rade. Foliraža, teška foliraža.